Ja sam jutros napisao jednu pesmu i posvetio je otvaranju izložbe i normalno vama, poštovacima Brankove umetnosti. Naslov pesme je Neko će doći Branku. Fijuk vetra u jesen kasnu, dašak visima me u proleće rano, jagodu šumsku u leto sveže, pupoljke drena u zimskom snegu, figure ljudske na kori breze, prstinu bez koraka ljudskih, huk nadošle reke u dolini, lave spasa, kraj kolibe u planini, vrtloge života u reci nabujaloj. I veru starice u svojoj sudbini, šal od vune pletenog, kraj ognja u zimskoj, bez sna noći, za sina koji će ipak doći. 11. februara, to je danas 2016. godine, u 5 sati ujutru je nastala pesma, ulica Sremska u Nišu, u sobičku, kraj prozora sa obolelom brezom. Ovo je bio u Nišu, zdravo je ulica Sremska.